ovako. Hal, čoče! Ti je se zbe fungena uzbutum, raše, ravetinjo! Ne može. Rekao si da možeš. Ne možem. Kad je tuka straža, ne možem napadno da se frla. Ne možem. Ne možeš napraviti. Dobri muso, dobri muso. Ajde, muso, neći da glumi srdač. Možeš sad. Ajde. Može, tako. Hal, čoče! Ti je se zbe fungena uzbutum, raše, ravetinjo! Pak ne možem. To je sad od čemu je. Šta se možeš? Ne možem, me gleda. Šta radi? Ništa, samo molči i gleda me tako. Gledat. Gledam. Ajde, muso, okreni se, molim te, nema da ga gledaš, ajde. Jel može ovako da te ne gleda? Taka je povolja. Ajde, da je. Beži, onče. Vrneš mi još jedan put. Jebi mi oca, te ćeš igrat u ulogu. Može svega, može. Ajde. Hal, čoče, ti je se zbe fungena uzbutum, raše, ravetinjo! Piha! Ti si bar intelektualac, Jončo, bre! Gdje je ovi oco? Pusti ne zajebaj čoveka, više oca mu jebe. Samo me, bre, ljudi, bre. Ne možem da odoram. Niste normalni, jebeš mi materi. Pa vi ste skroz ludi. Evo, nećemo da probamo u redu nećemo da probamo, ajde. Idemo sutra skoro dupro pijani ljudi, ajde. Ajde, idemo tako, nećemo bez probe, ajde. Ali da znate, do sutra nema kockanja, nema kurvanja, nema pića. To je jasno? Jasno, Bože. I sklonite te pištolji, puni su mogu da pale. Samo ladno. Vidi, gusto se oladio, lačisto, Bože. Lele, jadne, pa ti ga utepale. Nije samo ko krzgu, vaj. Ja sam ga dobio pa to je. Kada mu radi, bre? Vidi, stavi mu na tu ranu malo crnoga lupka, bit će to kao rukom odešeno. Ajde, uzmi mu to! Ti jadna vetinja pobiće nas, uzmi mu to! Pusti! Jo, mi samo živimo od bajke da donimo.
Bog ne zna da bekne srce. A kumpaj goću, ne li ti vikam? Uštedeo sam neke marke, pa rekao, što ga je bez da kupujemo ni naši zmajevski. Eno ga Batazar je kupio frezu iz Italije. A gdje nađe, a vekinju da daješ parove njihove banke oži. Pa zna stane, videli ti oni naši iz Dimiri i Dafine kako navlačili seljaci na velike kamate. A zna stane da samo kurac u tuđe ruke može toliko da daje. A nisi tamo, nisi strani. Kako što, jamo, mi smo ti gangsteri, nisi se tamo. Gangsteri? Kakvi gangsteri? To nema veći gangsteri od onih naši u selo. Da vi samo mile šta je radeo. Popravljao krov na zadru i omakne se do krov i taman da crkne dole na zemlju, on ti se zakači na oluk i onako visi i počne da viče ženo, nemoj da spremaš ručak, moj ti uručam u bolniku. Jeli život, da vidite, pušti me jada, pušti me, pričite života mi, to ide tamo kod ologa pa priče sa njima, zajebi mene više. I ovaj je naš? Naš, jada, naš. Pa koji će tako unakara djeleba? Lele, ma ne si li ti Milanovi iz Blato? Srđane! Večko! Neće se javiti. Srđane bre! Ama imao je dan u naše selo isti takav kao ovaj, voleo da se oblačuju ženske alinke, pa ga seljaci podbrckuju. Odokle si ti, jeli? Ja sam iz Pile, imao sam u prilep jednog drugara iz vojsku, Atom se zvao. Atom, možda te ga znaš? Ovdje nije go, znaj me ime, ti sebe. To se uzbuđavaš me, te popiš nešto. Ajde bre, ja ništa uvežem. Pišani se. Pišani se, pućim grešnikama. Šika! Lele, prike bešika, to može mnogo da bude opasno. Imao je dan u naše selo tako spiskao i uvezala mu se treva. Ma jebote! Ništa ti onako doktori ovamo, onamo, dok ti ne ode kod ovu pokojnu babaju. Kaže mu ona, sine, sad ću te sredim. I dali mu neke travke. Nož si tam ga ne uzepa, a lovite mi. Pušti ga jada, pušti ga neka preda, slobodno, ajde. Treba da pušta i ono šita, sad sedi u auto, landa, ja ti slušali mi na daj. Jebo, mater, presjećemo napola, jel? Ne pustajte, braćo, ja sam vaš. Lele, i ti li si nas, bre? Lele, pa ovo nek izgovnjivu motku da ne kuprao. Ne bi ne sam stavio, bre. A odokle si te ti? Iz Odžaka. Laže, bolan. Vođ ima parno grijanje. Ne, na mesto se zove Odžaci kod Novog Sada. A, Novosadjeni? Jesi bio na Paličko jezero? Bre, onaku zemlju da ostaviš da dođeš ovdje da čistiš klozeti, bre, jesi za jebanje. Ovo je za tepanje. Onaku zemlju, bre, kamen da baciš ima da izađe nešto. Jeli, čoče, što činiš ti ođe, a? Perem, čistim, pušim. Čistiš. A zna li ti tate kako rabotiš tu? I Juta ne zna. Ja ću mu kažem. Stanite bre, prike! Zemljate bre, torbiće bre moje, Ne slušaj mi torbi. Novosadjanin, ajde ovamo.
Pa ne mogu vi nađem, dođem bre. Ne mogu vi nađem bre, jao, pike, malo samo pike. Gdje je Jončo, nema ni ga Jončo, boga mi. Mi imamo mjesto u kolima, pa to trči za nama. Jebo, mater, da ga nisu skembali. A ne, Jana, slobodno. Brz je on kad tica, ja. Ko će nam pjevat? Mogu ja. Znaš da pevaš? To pevao sam. Znaš i na playback? Još bolje. Ajmo da nam čeka publika, ajmo. Čekajte zemljaki, te polako bre, te Bemka, te da popijemo nešto, Dete, daj vam opet ćevapa jedno pivo, te podelimo.